দিম, কোষের ভাতা উদ্যোগ খাব নব বিশ্বের রেডি, কোষের ভাতা উদ্যোগ খাব নব বিশ্বের রেডি, শুভ প্রির দূর শুয়ে সে ঘাস পাশে počelo kada smo bili prvi razred osnovne škole. Uoči nove godine naše odeljenje se spremalo da ukrasi učionicu. Tada je učiteljica Nada Avramović predložila da nabavimo jelku sa busenom, koja bi nastavila svoj život i posle nove godine. Poslednjih dana 2010. pozvali smo telefonom teta Natašu Savić iz Kostolca. Ona je tamo direktorka preduzeća Rio, a zaposleni vode računa da Požarevac i Kostolac budu zeleniji i cvetniji. Čike iz Rija dovezli su nam prelepu jelku u saksi, koju smo mi okitili i uz deda Mraza obeležili doček 2011. godine. Otišli smo na zimski raspust, a naša jelka, zalivena i očišćena od ukrasa, strpljivo nas je čekala. 19. januara naši roditelji su prevezli jelku na Čačelicu. To je prelep spomen park, nedaleko od centra Požarevca, prepun drveća, ukrasnog bilja i cveća. Čike koje su zadužene za izlet Čačalice odredile su mesto i pomogle da zasadimo našu jelku. Svi smo bili srećni što će naša jelka nastaviti život u prirodi, a ja mislim da je i ona srećna. Kao mali čuvari prirode, sa učiteljicom Nadom smo redovno obilazili našu jelku, proveravali da li pravilno raste, pevali u njenu čast i u čast svog zelenila, kako na Čačalici, tako i u celom svetu. Sela me jedno sunčano od jutra u pravcu škole na sredini puta, limeta prazna, pa prilično ljuda, upala djeco, uzniknula. Čekanje nema, mora da stane, bacanje smeća na sve strane. Niste vi krivi, odrasle korim, zato ovako ljuti to zbori. Neću da budem omaža, ambalaža, to je loša detovaža. Odbaci me kako treba, reciklaža, reciklaža. Od dana kada smo zasadili našu jelku, prošlo je skoro 4 godine. A najveće iznenađenje za nju, ali i za nas, priredila je Kaća Stanarević. Ona je kao pobednik takmičenja Kengur dobila novčanu nagradu i umjesto da kupi neku knjigu, igračke ili slatkiše, naručila je pločicu sa potpisom našeg odeljenja koju smo postavili ispod naše jelke. Priroda je naš vredno. Sačuvat ćemo je samo ako budemo zajedno radili. Da doprinesemo očuvanju, jelku smo zasadili. Pre je bila mala, tek je na noge stala, ali sada je porasla, jakim zelenim iglicom obrasla. Mi je svake godine nove, našim ukrasima okitimo i njene lepote ne možemo da se zasjetimo. Na jelku je ponosno odeljenje moje, što je učinilo dobro delo svoje. Mi smo ovih dana završili 4. razred. Moj tata kaže da rastemo kao iz vode, ali ja kažem da rastemo kao naša jelka. Thank you.
nas očekuju nove obaveze, novi predmeti, novi drugari, novi nastavnici. Očekuje nas i naša jelka, da je obićemo, pomilujemo njene grane i da jednog dana, kada izraste u prelepo drvo, odmorimo u njenom hladu. Thank you.